Danas ćemo pričati u Bosni i Hercegovini i tako tim problemima, šta se dešava. Imamo svega. Znači, naše autotonne vrste to su. Znači, domaća buša, domaći bosanski konj, tornjak. To su ti naše tri vrste ovaca, naše vrste. To su sve naše vrste, ali to sve polako izumiri, nestaje, to slabo ljudi drži. Evo na ovom mjestu, 2-3 čovjeka da drže neku stoku, a ovo ostalo ništa. To sve propada i zemlja se slabo radi. Sve. Jer danas ljudi se pokvarili, neće za male pare da rade, hoće da sjedi, da čekaju. Znači, evo vidiš, prirodni bogatstvo, evo, imaš gore rijeka, a prave, na primjer, odmah na vidu vide rijeka, nema nikog ovo ono, odmah mini hidrocentrala. Što će nama vidjeti te male hidrocentrale kad imamo struje za izvoz? To nije potrebno. Nego neki se najde, hoće da uloži sredstva, da bi sjedio i da mu pare, priključi se na mrežu i da mu pare kapa. Znači, sjedi, a vamo što neće biti u vodi ribe, u rijeci, to ga boli biti. Znači, bitno je da pare kapaju, pa šta njega to interesuje, ko kako živi. Ja baš neki dan, ne znam, ima, pošao sam u rijeku da hvatim, a ne jedni ribu. Znači, da odaš u rijeku, čovjek oda da peca da uhvati makar jednu ribu, pastrevku, šta ja znam. Da bi ošao, nijedno. Eno neki dan, blento ide jedan, kaže, nije ribe, nić. Pa nije, gdje će biti ribe? Kad su svađate taj mini hidrocentrale, to nije. Pa pravo na svakom ćošku, sad će, nije ribe. Nestaje. Koji ljudi? Svađa je politika uzela, evo, ovaj godine, sad će mjaukat, aj glasaj, ovo, ono. Glasaš za njega, niće ti puta kako treba uraditi, niće ti nešto, ništa. Hoće sad, kad je predizborna, nalete pa radi, kogo javi, ali ništa. I opet tako do sljedećih izbora. Da je po meni, svaki treba samo imati jedan mandat, 4 godine i guse. Nema drugog mandata, nema treći, nema četiri, samo jedan. I dosta, nek drugi duji. I promjena je dobra. Samo nek dojde drugi. A onaj da ne stoji. I samo gledaju, evo vidiš. Ljudi su danas, ne mreš ti ni sa kim se ni družiti, a ne jaš ni prijatelj, prijatelji ne postoje. Ljudi se samo druže iz koristi. Znači, dangube, odaj nas druži. Čovjeku je bolje da se druži sa životinjama. Životinju ješ makar na hranu, napit. Imat ćeš obavezu. A sa danubom niješ ništa. On će te nasvašta nagovoriti. Evo ja sam za ovaj mobitel, sad što trenutno gledate, snimak. Ja fino čovjeka nazvu, prodaš mu mobitel. Pa rekao, je li ispravo? Kaže, ispravo. A da jaj pokud. Kaže, dešavalo se, kaže, da mi kaže, ne sviđa se telefon. Oma čoveče, je li ti ispravan telefon, ja ga pitan drugih put. On meni pošalje, telefon, ja dujim. Donese mi poštar, dangu. Kaže, ja sam tebe vidio. Ma gdje si me rekao vidio? Pa kaže, ja sam tebe vidio, kaže, na Facebooku, ovo ono, tolke lajkove, kaže. Kaže, zašto ti nja, kaže, ne tužiš? Ma šta će ja tužiš, bod? Da, donao mi telefon, mlento, ja uložio telefon. Koga će ja tuživa? Sad. Ganja se tuživat, više daneš se stava nego što dobiješ korist. I ovo samo radiš da ti prujdi ubogi dan. Rekao, pusti to ljudi, skidaj, ne znam šta će od osade. Ubiju dosadu, mislije da sam ja, udaletina, znaš.
Ma ne ti, ja trebao tu, ma daj mi rekao telefon da ti platim, gubi se jebote. I ja njemu platim. Telefon. Hajde da vidimo. Ja ukućam svoj account. Nećete, neće u sistem da uvidi. Nije. Opet, ja vidim svoju sliku. Kaže, nešto nije u redu sa računom. Ja ovoga nazovem, rekao, pa šta si mi ovo poslao? Kaže, on mene. Šta je to? Šta je? Imaš li, kaže, Viber? Imaš li Messenger? Ma kakav Viber, kakav Messenger? Pa sam, šta će mi? Daj mi pošalj tu šifu. Pošalje jednu šifu, pošalje... Ej, ma to ne mera otvoriti ništa. Rekao, moram tražiti drugo rješenje, a to moram nositi. Ko zna da unide na Google servise i da to pobrši i da odradi posao. Ajde, rekao, ja odem u taj servis što radi, ženska si. Rekao, dobar dan. Rekao, evo ovaj telefon, ne mogu unići. Ona ovako pogleda. Kaže, gdje si kupila ovaj telefon? Rekao, kupio novi, mogla si mi tako, tu. Kaže, za jedno 4 sata mi ćemo to. Koliko? Rekao, koliko je para? Kaže, 70 mara. Ujebem ti, rekao je telefon. A ja sam radi jednog ranguba kupio telefon. Ma, pocu, ma ne, aj zadnja okolica, bolam se očenila, sve volo. 4-5 sati ona mene zove, kaže, Edin, odradili smo telefon, telefon je otključan bio na sve mreže. Ali eto, odradili smo. E, kaže ona, ne. Kaže, ovo je telefon loš. Bože, ko šta ću ja sad? Šta ću ja sad? Šta bi ja sad? E, jes vas, kaže, prevario. Reko, daj telefon da ja tu platim. Kaže, ovaj telefon ne valja. Ona meni kaže, ovaj telefon ne valja. A trenutno vi sad gledate na ovom telefonu snima. I ona je meni rekla da ne valja. Znači, totalno ne valja. A ja sam sa njim radio snima kako hoćeš. To je kineski telefon. I ona kaže meni, bolje da se kupio, kaže Samsung. Rekao, ne bi Samsung kad mi dala džabare. Samsung nikad. Ja koristim kineske telefone. To su jedne od najboljih telefona. Ja dojdem malo prčkam tamo. Ona mi je rekla, telefon nema. Ja ono tamo uključim tamo. Podesim telefon da more da pribaci snimak. Da sve snimke, onaj telefon, kad ga ne koristiš, isključi sve aplikacije, sve fino odradi, ne troši bateriju. Baterija izdrma, to još onaj blento izdrmo. Što je imao kod njega, drmo radio šta je čio. Ja fino telefon podesio, sve fino, smirano, koncentrisano i telefon